Kaže, jedne prilike Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ovaj hadis bilježi Buharija i Muslim, došli su ljudi Božijem poslaniku alejhi salatu vesselam pa su mu tražili da im dadne imetak, pa im Božji poslanik dao, pa oni opet tražili pa im on dao, pa oni tražili pa im on dao. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ja, kaže, što imadnem ljudi od dunjalka i do, ja ću vam sve podijeliti. Ali onda dao jednu veliku formulu koja je nama bitna danas. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, men yesta'fif yu'iffuhu Allah. Ko se bude trudio da bude neovisan, i Allah će mu pomoći da bude neovisan. Ovo je veoma bitna formula. Vidjet ćete na tri primjera. Je Božji poslanik naveo primjere, a u cijelom životu. Sve što budeš, zapamtite danas, sve što iskreno zaželiš i budeš se trudio, zapamti. U 99% slučaja to će se obistiniti. E sad je pitanje samo šta ti budeš žudio. Ne znam čovjeka da je rekao, ja bi volio otići na hađ, i volio, i žudio, i dovio, i štedio pare da nije otišao. Sve pitanje šta ti hoćeš u životu. Isto tako, čovjek koji hoće nešto od harama, ide, žudi, trči, sabire, truji, postigne to. Pa kaže Allahu poslanik, meni je sta'fif, yu'ifuhullah. Ko se bude trudio da bude neovisan od ljudi, Allah će ga učiniti neovisnim. Pa kaže drugu stvar, meni je stagni, yugnihillah. Ko se bude trudio da bude bogat i neovisan od ljudi, i Allah će mu na tom putu pomoći. I treći, kaže Allahu poslanik, ومن يتصبر يصبره الله. E, ovo je poenta za iskušenja. Kaže, ko se bude odgajao na saburu, ko se bude trudio da bude saburli, najlakše je puknut svima nama. Desio se musibet da čovjek reaguje loše. Ne. Ko sam sebe bude odgajao, ko sam sebe bude kontrolisao, ko sam svoje strasti bude ukrotio, i Allah će mu olakšati da ukroti svoje strasti i da se strpi. Pa je ovo pointa. Sve što ti kreneš i potrudiš se i poduzmeš sve dunjalučke faktore, Allah će to olakšati. Samo je sad pitanje gdje ti hoćeš.